Danas ćemo da pravimo kompot od dunja i jabuka, jer se ovo voće jako lepo slaže, pa je idealno za kombinovanje. Prvo što treba da uradimo je da ih dobro operemo. Zatim ćemo da ih oljuštimo i da odstranimo semenke. Dunje su izuzetno tvrdo voće, pa se oko njih treba malo više potruditi i upotrebiti snagu. Sa jabukama je već mnogo lakše. Ali kada napravimo ovaj kompot, dunje i jabuke ne bi trebale nimalo da se razlikuju po tvrdoći. Sve ovo i radimo upravo zbog dunja, jer njih tako reći da nije ni moguće jesti u svežem obliku, zato što su one ne samo tvrde, već su i oporog ukusa. U kompotu se ta oporost potpuno gubi, pa njihov prijatan miris i ukus dolaze do potpunog izražaja. A evo ga i crvić. To je odličan znak. Dokaz da dunje nisu zatrovane. Jeste da ću se malo pomučiti da ih očistimo od ovih tunela koje su crvići napravili, ali se taj posao itekako isplati. Ako ste se već prijavili na naš kanal, ne zaboravite da uključite i zvono da bi vam stizalo obaveštenje kada objavimo novi video. Sada ih seckam na kockice ili trougliće, zavisi kako će koji da se oblikuje prilikom sečenja. Sada ih stavljamo u tegle.
U svaku teglu dodamo 2-3 kašike šećera i malo cimeta ili đumbira. Zavisi ko šta voli. Nalijemo vodu skoro do vrha. Tegle dobro zatvorimo. Sada nam treba jedna šerpa koju ćemo da obložimo krpom za sudove. U nju stavljamo tegle okrenute na poklopce. Nalijemo vodu i sačekamo da proključa. Onda smanjimo vatru i ostavimo da se prokuvaju oko 20 minuta. I obavili smo pasterizaciju. Tegle ne vadimo odmah iz šerpe, već ih ostavljamo da se ohlade u toj vodi. I ovaj kompot od dunja i jabuka je sada spreman za upotrebu i zimnicu. Nije mu potreban frižider, već se čuva na tamnom mestu gde je i sva ostala zimnica. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad. A mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!